Veliki Jovan vas pitaju, vi ste malo pre to rekao. Rekao sam, dajde, ali pošto će možda ljudi gledati samo ovaj deo emisije. Tako je. Put od Velikog Jovanovca na izlazu tamo od škole do spoja sa putom, sa putem Pirot-Dimitrov će biti urađen ovog leta. Aj kažite izvorcima, nema dana da ne dobijem od njih neku poruku. Pitaj Vladana, pitaj Vladana, šta? Pitaj Vladana. 200 metara niste asfaltirali, izvorcima, nešto je tamo kopano, nije završeno. Da, izvorcima mogu da kažem sledeće. Urađena je crkva i parohijski dom. Rešen je problem vode. Uložen je novac u odvođenje vode. Uveli smo im kanalizaciju. Asfaltirali smo im put. Ni većeg ulaganja po glavi stanovnika, ni manjeg sela. Ne znam šta više žele. Ako imaju probleme, još uvek, stavit ćemo ih na dnevni red, ali prvo da vidimo šta je sa onim selima gde ništa nismo uradili, a pomenuli ste i mnoga od ta sela. Ne možemo jedno selo da napravimo na Švajcarsku, a da u drugom selu nemamo ni put. Da, i negoduju, ima kojih negoduju. Ustaniška ulica ima dva pitanja. Problem parkiranja, ljudi primorani na travnjake, ja ih slikam tamo kad parkiraju. Nisu primorani, nažalost. Ne, nemojte tako. Dakle, niko nije primoran da, da parkira na travnjak. Imaju tamo garaže, imaju trotoare, to se parkiraju nesavesni i bahati, a s druge strane, ulica Ustanička urađena, poprečna ulica, sad se zaboravio kako se zove, urađene, i sad, ove godine, pročitao sam vam po spisku investicija, radimo veliki parking iza ovih zgrada u naselju 7. juli. Znači, iza ulice 7. juli, negde oko 40 miliona dinara. Tamo ćemo tek omogućiti asfaltiranjem i uređenjem parking prostora, parkiranje ogromnog broja automobila. Kao što smo uradili ovde u ulici Branka Radičevića, gde smo imali probleme. A što ne plaćate sad? To ja tamo parkiram džabe. To je sad drugi deo pitanja koji ćemo rešavati. Sve javne prostore, ulica Branka Radičevića, odnosno parking Branka Radičevića, parking u Save Kovačevića, parking kod Solitera, sve ove parkinge u naselju Češalj, parking u ulici ovde Predraga Boškovića, sve ćemo staviti u funkciju naplate, ali vodeći računa u kom vremenskom periodu i kako da stanari tih zgrada takođe mogu da parkiraju, u kom vremenskom periodu će to biti besplatno. Sada ste u pravu, sada je sve besplatno i to ne treba tako da bude. Ovaj parking prostor je između ostalog rađen i za stanare i za posetioce i bit će u funkciji, ali pripremamo jednu integralnu odluku, da tako kažem. Kada budemo pripremili tu odluku, želim da pozovemo i upravnike zgrada i stanare tih zgrada, da im predočimo tu odluku, da ih pitamo šta misle o njoj, da vidimo da li imaju neki predlog i da donesemo jednu odluku koja će urediti način korišćenja svih tih parking prostora na opšte zadovoljstvo.